Dejan Dragojević i njegova promjena vere je danima u žiži javnosti, a Tamara Đurić jedna je od redkih koja je glasno i jasno udarila na njega ispomenutih razloga. O verovanju nam pričaju Boži i preletačevići, koji su veru u Boga izgubili samo zato što su ga dve devojke koje rade na žetone prevarile sa istim čovekom koji je katoličke vero Tom logikom je trebao da se pokatoliči. Da se rampa stavi judi, dok se ne odluči. Ovo nije verovanje u alaha. Ovo je provokacija obi i vere. Da se razumemo, poštujem verujući narod kako god zvali Boga, ali ne i vernike koji veru prodaju za večeru. Rampa Dejanu za Srbiju, poručila je Tamara na Instagram storiju. Dragojević ovoga puta nije ostao imun, ti je ubrzo brutalno odgovorio Starlet i to u svom stilu. Ti si automat za keš koji ne vraća kusuri jer si klasa AMG, nemaš ono za žetone a kaže Beograd nekada da si imala. Zvali su te žetonjera sve dok nisi upoznala Turčina pa dobila silikone preko GVA. Kaže Beograd da si sada još jača i da može karticom NFC-om, bezkontaktno plaćanje jer vodiš računa o higijeni, poštujem to, napisao je Dejan i dodao, telo je hram. Boga mi, od svog hrama si napravila palatu i imaš dobru platu.